И veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Kao što vidite, pa nas u koji pa danas odigram Brawl Stars. Inače, ljudi, možem da vam kažem da imam, mislim, vidite koliko imam TP-a, 1990 i želim da snim video, to jest želim i snimam ga, kako da dobim još tih 10 trofeja, da otvorim Mega Box i da to snim. I da vidim, ljudi moji, da ću nešto dobiti. Ako ne dobijem nešto, nema veze, zato što sam dobio, znate koliko Brawlera novih. Ako dobijem, onda ekstra, ako ne dobijem, nema veze, tako da igrat ću sa ovim, inače busim ga na 12. rank. Želim da skupim sa njim još 12 trofeja, pa da vidim, ću mene još 12 trofeja, pa ako bude nešto, bude iz Mega Boxa, ako ne bude ništa, ne bude, nema veze. Ali eto, ovako čisto zbog vas, samo da stignem do 9000, do 9k. Okej. Inače, malo pre sam igrao i toliko sam se boostao sa njim da to nije normalno. Koliko sam se boostao, što je ovo neki bug, zabavam mnogo. Inače, ja se uopšte svojim nekem, pa s njim idem samo u rush. Gledaj da se stvorilo ovo ovdje. Aj, bit ću i ovdje, ljudi moji, kod ovog. Ako može ovo se pokupi uopšte. Aj, čekat ću malo. Može. Može, ljudi moji, ovo da se pokupi, bre, sigurno, bre. Mislim što ne mogu da se pokupi. Aj, pokupi mi ovo. Ljudi, ali ima neko ovdje. Nemam neko ekstra. Još petoro nas, ekstra. Inače, volio bi da budem prvi, ljudi moji, da imam tačno od jednom, kako se zove ovih, 8000. Ja, bože. Najveći od moj četvrti sam sad plus 6, valjda, i je plus 5. Plus 6, sve ekstra. Još 4 trofeja, ljudi moji, i otvaram Mega Box. Na 9000 trofeja, pardon. Ajde, ljudi moji, još 4 trofeja i otvaram Mega Box. Ja, brate, za peto mjesto je plus 3, jebi ga. Najveći ako budem, ljudi moji, imao 9001 trofej. Bitno je da sam stigao do 9000. Sam ako sad ne umrem lagano. Jao, brat, ja auto imam. Jevo, umro sam. Jaooo! Ovo nije moguće. Dobra, i minus 2. Nisam nešto toliko puno izgubio uopšte. Još, čekaj, još sam gledao se da idući. Ajde. Idem, ljudi moji, da igram. Dalje. 8994 i još 6 trofeja. E, četvrto mjesto, pa da. Ljudi moji, znači, sad ću da se trudim da budem tačno četvrto mjesto, da tačno imam 9000, pardon, samo 8 nešto i 9 nešto. Ljudi moji, sad neću više da idemo, sad ću samo da se kempujem, da provam da stignem do četvrtog mjesta, da imam tačno 9000 trofeja. Treba umre, sad još... Ne, ljudi moji, da sabiram, glup sam. Još troje treba da umre. Ekstra, ljudi moji, ako bude umrlo još troje, može ovaj not izumre od mene. Može, ubit ću ga. Tako je, bre, ljudi moji, rešio sam ga, bre. Može da umre Mortis od mene, ubio sam ga, ekstra. Ekstra, ljudi moji, umro je Mortis, to jest ubio sam ga. Dobre, ajde, još jedan umre. Još jedan umre. I imat ću tačno 9000 trofeja. Ajde, ljudi moji, još jedan dobro i 9000 trofeja. Dobre, ljudi, imam tačno 9000. Mislim, za sad. Sad ako me neko ubije, imam tačno 9000 trofeja. Okej, ekstra, skupio sam. I one. Ubio me ovaj. Ne, veze, ljudi moji, ekstra, znači, tačno 9000 trofeja. Jao, ljudi, brate. 9k! Jao, buže. Idemo, ljudi moji. Čekaj, moram da screenshotujem ovo, ljudi moji, 9k. Čekaj, što sam imao radim. Evo ga, screenshotujem. A jesam.
Moj, evo ga, neću više da screenshotujem. Ajde, ljudi moji, znači, pomozi Bože. Ej, ne veze. 260 coinsa. 17 broka. 29 dinamajka. 29 džinija, okej, to mi treba da ga boost, da ga bedam. 30 pokoa. 30 poka, pardon. 51 karl i još 2 bonusa. 3 tiketa i 2 plus 200 trofeja. Ok, ljudi moji, evo, 9000 trofeja. I eto, ljudi moji, to je bilo to do ovog videa. Nadam se da vas se svidjelo. Ako jeste, obavezno stavite like, share, subscribe, uključite na odlaz zvonce notifikacije. I to je bilo to. Vidimo se ponovo u sljedećem videu. Ćao.